Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje redakcije jutarnjeg programa Kurir televizije. Danas je ponedeljak, 19. februar. Evo nas na početku još jedne radne nedelje. Bićemo uz vas sve do 10 da se zajedno razbuđujemo. I ovog ponedeljka verujem da vam teško pada nakon ovih prazničnih dana, ukoliko ste lepo spojili od četvrtka do nedelje. Ovaj ponedeljak sigurno pomalo i boli. Videćemo kakve će biti temperature u toku današnjeg dana. To ćete čuti za koji minut, ali ono što je sigurno jeste da ćemo mi biti uz vas naredna 3 sata i da smo naravno i ovoga jutra izdvojili sve najvažnije aktuelnosti koje su obeležile vikend za nama. Čuli ste već na samom početku o čemu će biti reči, a evo šta će biti jedna od centralnih tema današnje emisije. Konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda zakazana je za 10 časova, a još je neizvesno kako će se sednica odvijati. Da li će uopšte biti postignut dogovor o formiranju gradske vlasti ili će se pribeći novim izborima? Matematički gledano, Srpskoj naprednoj stranci i Socijalističkoj partiji Srbije nedostaju 2 mandata za većinu, Lista Srbija protiv nasilja ima 43 mandata, a koalicija NADA, koja je ranije najavljivala moguću koaliciju sa tom listom, je osvojila 7. Ni jedni ni drugi bez podrške liste Mi glas naroda, Branimira Nestorović, ne bi mogli da konstituišu vlast. Da, o ovoj temi ćemo razgovarati i sa gostima redakcije u 3. satu, a naravno i naši reporteri će biti u Gradskoj skupštini, pa ćemo pratiti sva ta dešavanja i uoči same sednice, budući da smo mi sa vama sve do 10. Najavljena i konferencija za novinare Aleksandra Šapića, pa ćemo i to ispratiti i videti sa kojim porukama će Šapić izaći danas. E sada, da se mi vratimo na najčitanije vesti na našem portalu, kao i svakog jutra, i ovog jutra smo izdvojili 5 najčitanijih tekstova, pa da vidimo šta je to privuklo najviše vaše pažnje tokom ovog vikenda. Prvi tekst koji smo izdvojili za ovo jutro je iz sportske rubrike. Košarkaši Crvene zvezde osvojili su kup Radivoja Koraća u Nišu, savladavši Partizan rezultatom 85-79. Iako je Partizan bolje ušao u meč, Zvezda je ipak uspela da odnese pobedu, najviše zahvaljujući košarkašu Milošu Teodosiću. Ovo je bila najčitanija vest na našem portalu. Sam meč ste mogli pratiti iz minuta u minut na našem sajtu. Naredni tekst je iz rubrike Hronika. O ubistvu u Zemunu i dalje ne prestaje da se priča, a Kurir vam otkriva nove detalje. Naime, 39-godišnji Milan Šuša upucan je u subotu ujutru u Zemunu iz neposredne blizine. Motiv ovog ubistva bio je stari dug. Pripadnici policije i dalje rade uviđaj. Još jedan proizvod hitno se povlači iz prodaje jer je opasan po zdravlje. Istraživanja su pokazala da šteti funkcionisanju hormona i da može dovesti do problema sa plodnošću i razvojem fetusa u trudnoći. O kom proizvodu je reč, saznajte na našem portalu. A kada je reč o vestima iz sveta, i dalje se spekuliše o uzrocima smrti ruskog opozicionara Alekseja Navalnog. Navodno, telo je pronađeno u zatvoru svom odricama, a njegovoj porodici je rečeno da uzrok smrti još uvek nije utvrđen. Naravno, o ovoj temi bit će reči u ovom prvom satu emisije, tačnije za već nekih 15 minuta ćemo sa gostima analizirati između ostalog i ovu temu. A koliko će penzioneri imati penziju nakon januarskog povećanja, zavisi od visine primanja i godina radnog staža. Na sajtu Kurira pročitajte na koji način možete da izračunate kolika će vam biti penzija ukoliko vam je plata bila 50, 70 ili 90 hiljada dinara. To su bili tekstovi koji su privukli najviše vaše pažnje u proteklih 24 sata ili tokom ovog vikenda koji je za nama. Naravno, sve ostale informacije iz zemlje, sveta i sporta nastavite da čitate na našem portalu, a zajedno ćemo i u toku današnje redakcije prelistavati štampano izdanje Kurira. Pa hajde za početak da vidimo kako to izgleda naslovna strana ovog ponedeljka, šta su to moje kolege pripremile i naravno o čemu će još biti reči i u današnjoj redakciji. Thank you.
Možemo da pređemo na naslovnu stranu. Jedna od tema koja je podigla prašinu još od prošlog četvrtka i mi smo ovde imali uključenje u vezi sa tim da je veliki broj... Da, o nekim od ovih tema će biti reči i u današnjoj redakciji. Konkretno o ovome što je centralna tema današnjeg izdanja Kurira, razgovarat ćemo i sa ministarkom zdravlja Danicom Grujičić. Da li je moguće možda eto, i na neki način iz ugla zdravstva reagovati i sprečiti ovakve situacije kada je reč o mladima koji u tolikoj meri potpuno neodgovorno koriste alkohol. E dobro, ne morate žuriti po vaš primjerak Kurira. Kao što sam rekla, zajedno ćemo ga prelistavati sve do 10. A evo da čujete i kakvi će nas vremenski uslovi čekati danas. U Srbiji će danas... A evo šta vas čeka do kraja prvog sata današnje emisije.